Da, jedna priča iz Čačka. Iako rođen skoro potpuno slep, Lazar Filipović postao je uspešan srpski paratriatlonac, a od treninga ne odustaje nikad, je napolju iznad 40 stepeni. Kako prilagoditi fizičku aktivnost ovim vrelim letnjim danima i da li je snaga volje zapravo najvažnija? To će nam reći ovaj Čačanin. Sa njim razgovara naša Žana Janković. Žana, dobro jutro. Šta kaže tvoj sagovornik? Dobro jutro. Anđela Miloše, dobro jutro iz Čačka. Vodimo vas na jedno jutarnje razgibavanje i kako zapravo uskladiti ove visoke temperature i fizičku aktivnost, reći će nam upravo Lazar. Lazare, dobro jutro, vidimo ti si već vredan i već si na plivanju. Dobro jutro. Kaži mi, u koliko sati ovako dolaziš ujutru i koliko puta isplivaš širinu Morave? Pa, otprilike dolazim oko 7-8 ujutru i popodne kad prehladi oko 6-7. Da li je to najbolji način da se zapravo uskladi trening sa ovim previsokim temperaturama, jutarnje plivanje? Pa zapravo sa visokim temperaturama je popodnevno plivanje negdje najadekvatnije, upravo zbog vrućine, da bi se prepodnevni i popodnevni sati kada je niža temperatura iskoristilo, baš u mom slučaju, s obzirom da sam u triatlonu, da bi se vozila bicikla ili da bi se trčalo. Ti si pravi praktično primjer pobjede. S obzirom da si rođen kao potpuno slep, postao si uspešan sportista, šta je najvažnije? Kako se pokrenuti kada vam nije ni do čega praktično? Pa, od malena sam, odnosno od detinjstva sam naučen da funkcionišem sa tim što imam. Tako da taj nedostatak vida nikad nisam doživljavao kao svoj neki nedostatak. Zapravo dao mi je mnogo više mogućnosti da uvidim neke druge stvari, da živim drugačiji život. A mislim da je ključ svakako vera i vera u taj rad i odnosno i taj kontinuirani rad koji... Hvala puno, Lazare. Izvini što moramo da te prekinemo. Evo, videli ste kako zapravo se ujutru razgibava ovde u Čačku. Lazar je spreman da odradi svoj jutarnji trening. Za ovo uključenje Čačka toliko. Anđela Miloše. Hvala ti mnogo, Žana, i veliki pozdrav za njega. Hvala, Žana.